Maja ga je potpuno promijenila. Tokom večeri Marko Njušević Janjuš sedaju sa Milanom Jankovićem Čorbom te su se prisjetili svojih bivših supruga i kakve boli su im naneli zbog prevara koje su im priredili. Poznato je da se Janjušević razvod supruge Ene zbog njihove ljubavne afere sa Majom Marinković pred sam ulazak u četvrtu sezonu najgledanijeg realitija Zadruga. Međutim, tokom tugovanja za Enom, Janjuš je otkrio Čorbi gdje ona plakala za njim. Kako sam ja druže ženu imao je moj brat, kakva majka, kakva žena, ja se sprdam sa životom. Kakav sam ja mentol od čovjeka, rekao je Janjuš. To ti kažem, buraz, sami smo pogrešili, rekao Čorba. Svi muškarci isti k, ne znaš da ceniš. Jesi li ti lud, brat? Pih, je ti sunce, kada mi se rasplakala zadnjih 5-6 dana i posle svega uđem ovde, moj brate. E, moj druže, kakva žena, kakva majka, kakva sam ja mentol druže. Daću sve od sebe, makar samo da budem sa njom, pričao je Marko. Najgore je što smo naneli bol nama, deci, prokomentarisao je Milan. Njima sam nanao bol, druže, to me ubija. Da umrem sada, boli me k, njima druže sam nanao bol. Ej, ja ti životo p. Sad kad je bio krunin rođendan, treba sad sa njom da se vidim 9 mjeseci, šta ja sa tobom, brate? Plakala je tu kada sam odlazio, ne mogu, brate, muka mi je, druže, nastavljao je Janjušević.